Nastavljamo jutarnji program. Još u osnovnoj školi učimo da reciklažom štitimo životnu sredinu. O tome i o reciklaži opasnog otpada pričamo sa Zoranom Nikolić iz Set reciklaže. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Ja to sad obnovim sa ćerkom gradivo, pa sam se prisetila. Pravo vreme da se krene osnovna škola. Da, osnovna škola i tu je negde važno da kažemo koliko je bitna ta edukacija od malih nogu, čime ste se vi takođe bavili. Jako je važna edukacija od malih nogu i mi stvarno se trudimo da u redovnom poslovanju koje jeste tretman elektronskog i električnog otpada, veliki segment posvetimo edukaciji, jer da su nas na vreme počeli da uče u osnovnoj školi, sigurno da nam životna sredina ne bi bila ovoliko zagađena. I ova naša viđenja svakodnevno, svakog ponedeljka jesu jedna vrsta edukacije, jer Srbija jeste na nivou da postoji zakonska osnova kako postupati sa otpadom i da postoje rešenja, ali nije jasan svaki korak, nisu predviđene, na primjer, do tančina, posebno za posebne tokove otpada, fizička lica i negde nemamo dovoljno dobru poslovnu platformu koja se tiče edukacije u smislu zašto nešto ne smemo da radimo, kome štetimo, čime štetimo, koje su nam moguće opcije. Tako da to što sada ti sa ćerkom učiš u osnovnoj školi, to je pravo vreme da ta naša deca koja sad ulaze u svestan nivo razvoja, da ono što će oni sutra raditi sigurno ne može ostaviti posledice kako smo ostavili mi, naravno iz neznanja. Da, oni će morati izgleda mnogo više da vode računa o svemu tome, ali ukoliko se u tom periodu naviknu, onda će im to biti potpuno normalno u svakodnevnom životu da brinu o odlaganju otpada. Posebno opasnog otpada, kad kažeš kako uništavamo ako bacimo nešto što je radilo na struju ili na baterije, prosto ovako u prirodu? Zagadimo i prirodu i prirodne tokove i sve to na kraju dođe u lanac ishrane. Ne može da se razloži šporet, nije biorazgradiv frižider, ne može da se biorazgradi televizor za 200 ili 300 godina. To su samo neki od uređaja koji u sebi sadrže kondenzatore, koji sadrže baterije, koji imaju različite elemente, nikl, kadmijum, olovo, živu, tako dalje. Prosto mi štetimo direktno sebi na taj način. Elektronski otpad je jedna od vrsta posebnih tokova otpada nad kojim postoji monitoring od stavljanja na tržište. Znači, vodi se računa o posebnim tokovima otpada na radaru su od momenta stavljanja na tržište, u kakvom stanju će biti stavljanje na tržište, da li će imati sva neophodna obaveštenja za posebno razvrstavanje, posebno odlaganje, do momenta kada on završi svoj životni ciklus. Znači, kada jedan uređaj više ne služi svojoj nameni, bez obzira da li je neispravan ili zastareo, on mora da bude odložen na pravo mesto, a to su fabrike za reciklažu. I Srbija to ima. Srbija to ima u Beogradu, to je Set reciklaža, Srbija to ima u Vrbniku, Srbija to ima u Moljici, Srbija ima u Nišu, tako da ne nabrajam. Znači, Srbija ima, samo potrebno je potruditi se, otići na internet, raspitati se gde može i na koji način različita vrsta otpada da se odloži. Ja bih pozvala sve koji su zainteresovani da mogu da se informišu dodatno na sajtu, naravno www.setreciklaza.rs, a također bih putila na sajt Agencije za zaštitu životne sredine Republike Srbije www.sepa.gov.rs, gde postoje podaci o posebnim tokovima otpada. I onda tu mogu da saznaju ljudi šta je u Srbiji u prethodnih 5 ili 6 godina stavljeno na tržište od posebnih tokova otpada, a koliko toga se recikliralo. Uređeno je mnogo kada govorimo o reciklaži poslednjih nekoliko godina, ali toliko pričamo o tom ulasku zapravo u Evropsku uniju. Koliko smo mi još uvek iza svega onoga što se dešava u Evropi ili uspevamo da pratimo korak? Nažalost, mi smo mnogo daleko od onoga što se dešava u Evropi. Nismo daleko što se tiče implementacije zakonske regulative, ali niko nije tolikim koracima mogao da stigne. Sećam se da su nekad izveštaji Evropske unije bili crveni kada se tiče Srbije iz životne sredine, više nisu, naravno, ali ova čitava oblast je u Evropi krenula pre 30 i više godina. Krenula, od tada je zaživela, postoje procedure, postoje sisteme, postoji sistem nagrade i tekakav postoji sistem kazne. Ono što sigurno Srbiji treba, to je dodatno
informacije i dodatno infrastrukture. Nikako ne može da ide u prilog reciklaži. Ja kad otvorim novine i kad pročitam naslov da kaže od 1000 telefona može da se izvuče toliko i toliko zlata, toliko i toliko platine, ne bacajte telefone. Umesto da bude ključ, nemojte bacati telefone, podjednako su opasni jer su sastavljene različitih materijala, nemojte zagaditi svoju životnu sredinu, neko se bazira na nešto što mogu da urade 3 firme ozbiljne u celom svetu ili mogu da pogledaju kako se radi u zemljama trećeg sveta, šta neko sve mora da uradi, koliko sebe da otruje, onog radnika koji je plaćen $1 na sat u nekoj tamo zemlji da bi došao do miligrama nečega. Znači, kod nas je malo obrnu teze i to me užasno nervira. Umesto da poenta je da nemojte baciti, imate gde da odložite, imate gde će neko da istretira, da izdvoji te opasne komponente i da ih preda dalje na zbrinjavanje, da ništa od tog opasnog neće ostati ovde u Srbiji. I to je najvažnije. I to je ključ. Sakupiti, istretirati, izdvojiti opasne komponente i predati ih dalje na odlaganje. Dobro, kažu da je pored IT turizma reciklaža jedan od razvojnih oblasti u Srbiji koja će se narednih godina sve više razvijati, tako da se nadamo da će ići u tom pravcu. Evo, kada kažemo odlažemo na pravi način, a to je da pozovemo Svet reciklaža 0800 250 00 ili da pogledate na sajtu sve ostale informacije i da date svoj opasni otpad, ali za opasni otpad pojedinci mogu da dobiju i sredstva. Jest. Građanstvo, znači mi kao pojedinci, kao fizička lica, kada predamo Svet reciklaži svoje zastarele uređaje, za iste dobijamo novčanu nadoknadu. Cenovnici se nalaze na sajtu, postoje 2 opcije, da Svet reciklaža dođe na adresu ili da građani sami dovezu, uvek preporučujemo one male uređaje da sami donesu i ta naknada je naš vid podsticaja građanima, eto da kad već budu odgovorni, da ne mora da ih košta vremena, mi ćemo doći, da ne mora da ih košta para u smislu goriva da to dovezu, mi ćemo doći i prosto da imaju opciju, ako imaju klackalicu, mi smo narod koji bacit ću, neću baciti. Ako odbacim, onda ću odložiti i predati na dalji tretman. To je naš vid kako mi vršimo posrednu edukaciju. Tako je. Javite se Svet reciklaže ukoliko imate bilo koji uređaj koji je ceo, a radio na struju ili baterije. Hvala mnogo. Hvala vam. Zoran na svim informacijama, broj telefona Svet reciklaže imali ste sve na ekranu, a mi se vidimo i sledećeg ponedeljka pa ćemo pričati ponovo na ovu temu. Ostanite uz nas, završavamo prvi deo emisije Beograd dobro jutro, slede najvažnije